večera. Mama, makni se iz zone ribolova, mama. Zategni kočicu, zategni kočicu. Tata. Zategni kočicu. Sad motaj. Motaj, motaj, motaj. Ja, velika riba. Kako dobro izgleda. Kako sam satan u kasketom. Pravi spray. Velika riba, motaj, motaj. Polako, samo polako, samo polako. Samo polako. Samo polako, samo polako. Mora se. Samo polako. Polako, polako. Rada, bravo, Makiću, Radu su lovio. Samo polako. Samo polako. Evo je Rada. Bravo, Maki! Izvuci je brzo. Bravo, Makiću, što malo. Ovo je za moje dijete. Super. Da pojede večeras. Gledaj. Kako to Rada. Bravo! Bravo, majstere! 0-1! Uzmi štap. Okej. Ma nema, proguta ludicu, krvari već. Gledaj, striđu. Tamo Ekija gleda. Krvari već. Bravo, eto ga. Progutala je ludicu. Vidiš, krvari, mama, gotovo. Mrtva je. Aha, hoće, pogotovo kad proguta ludicu. Ne mogu, progutala je. Bravo, Makiću! Bravo, bravo! Evo se, duboko ne. A ja što je probu tala, tu se kada je. Probu tala je. Fuj, krv. Da. Nema, oči. Jašta. Jašta je probu tala. Ne vidim se još tebe. Jašta je probu tala. Ja, vidiš, gotova. Škrge je ran, izlazi. Pa ja rane. Tako treba se to peti. Eto joj ljudice. Zao mi ribice. O, a šta kao ugriz ima je rane? Ovdje. Ja ne imaju ono za... Ne, bože da. Ne gurni su u usta. Kako ona proguta ud? Gotova. Gotova je. Mrtva je. Pa mrtva ti je. Da, samo pokušao taj da izvuče. Bravo, majstere. Ti luk. Jesi li joj izvuku? Do Boga. No nije, oni nisu. Pusti je tu, pa čajte. Hvala za Boga. Bravo, Makić. Evo ti večeri ručka. Proživjat će. Misliš? Da. Nije da vodim, došli za Boga. A neće sad. Koliko znam, ne pokreće rep. Ne pokreće rep, gotovo. Da. A dobro, poješće. Poješće, moj mak. Yeah.